mislim da smo uz onaj nefudbalski faktor na zadnjem kolu, to, pre svega to donelo nama poraz. Da to opterećenje, da fali nam još samo 90 minuta da oborimo taj rekord, koji po meni, ako pogledate u listu golmana koji drže rekorde, to su samo isključivo golmani državnih prvaka. Da. Partizan, Zvezda i Nenad Lukić, Obilić. Te sezone. Naš Ivan Kostić je četvrti na toj listi. Naš Ivan Kostić je treći sad. Sad je treći. Treći je, tako je, treći, tako da je to stvarno nama taj rezultat, taj niz neprimljenih golova znači puno, možda ne Zvezde i Partizanova, ali nama Pirotu koji se takmiči u prvoj ligi Srbije, umešati se u golmane državnih prvaka stvarno je onako velika stvar. A s druge strane, sad bi ljudi pomislili da kad tako pogledaju da smo bili na ivici da oborimo rekord po broju neprimljenih golova u minutima uzastopnim, a s druge strane držimo, pomislili bi ljudi da smo defanzivna ekipa, u stvari nismo uopšte defanzivna ekipa, vrlo smo ofanzivna ekipa i na svakom terenu želimo da igramo taj fudbal, probamo da dobijemo svakog protivnika. Držimo još jedan rekord, to je najubedljivija pobjeda u ovom delu prvenstva. Da, 5-1 Dinamo Vranje. Tako je. Što znači da igramo ofanzivno. E sad, ja ne mogu nikako da razdvojim vašu peticu na diplomskom od petice koju ste dobili u ovoj polusezoni. Dakle, Radnički je bio iznenađenje. U drugom delu prvenstva to neće biti. Na koji način razmišljate kako ćete pripremati ekipu za nastavak prvenstva i na pitanje ljudi koji su proveravali vaše znanje, da li planirate da nešto dodajete, menjate i tako dalje, vi ste rekli da nešto posebno, ne suštinski, ne naravno, ali da će vam biti potreban još jedan ili dva igrača. Kvalitetni igrači su uvek potrebni i na svakoj poziciji. Koliko god imate kvalitetnih i dobrih igrača, uvek vam je potrebno još neki bolji. Prosto tako funkcioniše kod nas. Suštinski ne bi promenio ništa. Čak sam siguran da moja ekipa ima potencijal da ovu poziciju zadrži, čak i da skoči možda neku poziciju više. Konkretno, mislim da bi mogli da se borimo, ako zadržimo nivo, u stvari ako ga podignemo ovaj nivo za još, a ima prostora da se podigne kod igrača, mislim da ćemo do kraja sezone biti stvarno onako veliki problem ostalim ekipama koje žele da napadnu Superligu.